Ćao drugari, proleće je u vazduhu. U današnjem videu pravimo dva lepa leptira. Jedan je dvostrani, a drugi je simetrični. Igrajmo se zajedno. Prvo pravimo simetričnog. Znači isekla sam leptira, onda sam stavila 3 boje, žutu, plavu i belu na jednu stranu leptira. Onda sam presavila i polako otvorila i boja se prebacila i na drugu stranu i napravili smo simetričnog. Drugi leptir je dvostrani. Znači isekli smo leptira, izdubili smo rupu i onda sam zalepila selotejp traku na koju sam lepila male loptice od krep papira i popunjavala tu rupu. I tako smo dobili dvostranog leptira. Nadam se da ste uživali u videu i da ćete napraviti moje leptirice sa svojim klincima u vrtiću ili kod kuće kao prolećni projekt. Ako vam se svideo video, pritisnite like, zapratite me za još lepih ideja. Hvala i vidimo se uskoro.